još jedan derbi, naravno nadamo se još jedna pobeda. 167. večiti derbi je u pitanju, Marakana je skoro puna. Prelepa koreografija, zaista prelepa koreografija, mi smo se oduševile, snimile sam i dom, radujemo se nove pobedi i drago nam je da idemo kod kuće. Naravno, uz ovakvu podršku ja ne sumnjam da ćemo stići do pobede na kraju, jer znate da je, a sada je najbitnija.
imamo dva boda razlike. Da ne udarimo glavu. Opet i to dva boda razlike. Dakle, smo jedni dalje. Prednosti u kojoj smo bili pre ovog derbija. Tako je. Ne volim kad se derbi završi bez golova. Izgleda, pogotovo mnogo više volim da gledam neke napete situacije. Pred kraj drugog poluvremena je baš bilo napeto. Da. Da. Tako da. Jako tenzije i sve to, ali dobro, ovo je svakako bolje polovremenu nego neki drugi mogle biti pobjeda. Da li pa da onda bude? A bodovima se u zube ne gleda. Tako da, to je bilo još jedan derbi. Verujem da me se čeka u stvari skoro sve. Vidjet ćemo, zavisi da, da. Po finalu i poslovnu u kupu, ali možda bude još jedan do kraja sezone. Vidjet ćemo. Ali ovo sad idemo do kraja. Dakle, i moraju sve da budu u pobjede. Samo do kraja. I bit će. Ćao.